Ja sam Antonio Morić i moj stand-up je omaž Amy Schumer. Ja stojim iza toga. Ja apsolutno stojim iza toga. I neću promijeniti svoj odgovor. Pa nekako se najviše vidim u njoj, to je prvo. I drugo, mislim da radi ono čemu svi težimo. Kako uzme mikrofon u ruke. Biti originalan. Na pamet, pa ne, evo, svidio mi se njezin stand-up i napravila veliki boom u doba kad je bila popularna, evo. Pa meni se sviđa šta odluči šta će obući na stage-u. Imala je crnu haljnu u jednom specijalu. To mi je bio najbolji dio. Cijel specijala. Što je sad Leon Kondres mi je ono. Evo su ti njih dvoje tu. Njih dvoje mi dosta liče. Jedno po stilu i tematici. Ja sad želim promijeniti svoj.